Beograd Sky Aerodrom je sada interesantan po tome što nacionalna avio kompanija, ako posmatramo rast, dakle od pre nekoliko godine doprinela značajnom povećanju tih, pre svega transfer putnika, dakle putnika koji se samo konektuju preko Beograda i takođe najverovatnije to i mišljenje države, dakle da to konačno treba i da se monetizuje, to jest da se pod koncesijom, dakle, ti sadržaji dodatni prošire, da se ti putnici efektnije monetizuju. I to je u principu jedan od najvećih stvari koji izdvaja Aerodrom Beograd, dakle, uticaj rasta nacionalne aviokompanije, koliko će to trajati, treba da se vidi, možda je sada trenutak, možda su to, dakle, motivi da se to što pre uradi dok postoje argumenti, dakle, da imate dramatičan rast u odnosu, recimo, pre nekih 3-4 godine i da to bude dobar poslovni slučaj za eventualne koncesionare. Ne verujem da će rezidentnost Air Srbije da utiče na buduće koncesionare, jer kogod da dođe mora da ima dobre odnose ne sa Air Srbijom kao takvom, čija god ona bila, već najvećim prevoznikom na toj lokaciji. Aerodrom Beograd se takođe zbog svojih letova direktno za New York i pokušajem Air Srbije da privlačenjem putnika iz regiona kroz tu liniju direktno za New York, da se on istakne kao jedini koji je u toj regiji sa trenutno s tom linijom što se može promeniti, tako da ovaj sad trenutak je idealan da se možda neka od tih kompanija zaista i privuče da to uradi. Biće izazova, dakle, kao što smo rekli, biće izazova da se to dobro ispregovara, da te obaveze koncesionara budu pravovremeno ispunjavane i sve to, ali, dakle, možemo reći da je ovo idealan trenutak da se to nešto desi, vidjet ćemo interesovanje i vidjet ćemo kako će na kraju to sve da ispadne.